I evo nas ljudi, seli smo napokon nazad, danas ćemo da pogledamo moj klip koji se zove Lyrics Prank, preko sam profesorku 15-minutni test, znači kao što znate ovo je clickbait, namjerno je napravljen kako bi privukao pažnju svima koji gledaju te Lyrics Prankovi, kako bi im rekao ljudi sve ovo lažno, kako ne kapirate. I u ovom klipu sam spomenuo Janka YouTube-a, odnosno nisam ga spomenuo nego sam skoro pa cijel klip posvetio njemu, zato što je on izašao u Kuriru sa njegovim lažnim Lyrics Prankom, što sam ja iskreno smatrao previše smešnim i čudnim i glupim, te sam napravio klip o tome. Za vas koji ne znam, nakon svega toga što sam ja rekao sam na kraju, evo sad ću lažirati prank, da vidite koliko je lako lažirati prank, da vidimo kakvi su bili komentari na ovaj klip. Znači, evo sad ću vam pustiti isječak gdje sam rekao sada ću da lažiram Lyrics Prank. Evo ga lažem Lyrics Prank, pogledajte kako je lako, može svako, bacam rime kao da se bavim time. I da, i onda kada se završio Lyrics Prank rekao sam evo ga, jeste vidjeli koliko je to bilo lako? I dalje su komentari bili previše triggerovani, previše, znači ja nisam vidio u životu onakvo triggerovanje, tako da hajmo da se bacimo na video i da pogledamo isječak iz moga klipa. Ne znam ljudi šta da vam kažem, osim da, hajmo, znate šta? Samo kako bi vam pokazao koliko je lako, hajmo mi da napravimo Lyrics Prank, idemo, sada ću ja da prankujem svoju profesorku hemije, znači dobit ću keca, ko zna šta će se desi, ovo je stvarno mnogo opasno, znači hajde. Sarkastičan glas, definitivno sarkastičan glas. Sad ćemo krenemo da prankujemo moju profesorku hemije, sad ću da prankujem i hajmo, počnemo sa klipom, idemo. I evo nas sad ćemo da prankujemo moju profesorku sa liriksom iz pesme, odnosno sa tekstom pesme Gore Deleća, ti si kriva što sad pijem. Znači evo tu sad imam neki kao razgovor. Taj test ako dobijem, gotov sam, zaključujem i keca. Ne znam, ajde vidimo se, moram da gasim. Ćao. I da ljudi, znači mora se break klipa da objasnim da je to sve lažno jer da sam ostavio samo ovako prank koji je očigledno bio namješten. Neki ne bi verovali da je namješten, odnosno pomislili bi vidi, šta je ovaj dečko? Naša omladina današnja prankuju, šta znači prankovanje uopšte? Šale stvaraju sprednju! Upravo sam objasnio da je bilo lažno i hajmo da pogledamo sve te triggerovane komentare. Puši ga, bre kurac pederčino, koji si ti retard, majko mila. Joj, vidi se da je namješten, glup je video i kakva je ovo profilna tvog druga s kojim si dopisivao, to mogu i ja uradit. Koji peder? Ti si jebeni hejter, mrš pičko jedna usrana, zato nemaš pregleda, šta se vudiš debilizmu, jedan mrš debilu usrani glup si ko kurac si su usrana, samo te hejteri gledaju. Vudiš, šta se vudim? Okej, ja se vudim, izvinite ljudi, ali nekada mi dođe da se vudim. Koja pička? Jesi retard? Janko, okej, ovo je Janko upućeno. Jesi pička, ja iz bosanskog, propao sam iz bosanskog, jesi pička, ja ne plačem pičko jedna, ti se s nama šališ. Šta se tu desilo, nemam pojma. Koji je tebi kurac lik popularniji od tebe? Upravo to je poenta, znači ovakvi likovi, ovakva deca kao što su Janko dobiju popularnost na tako nekim glupim stvarima i to se proširi do takvog debilizma da dođe do ljudi koji nisu ni odgledali prank i koji samo na kraju kažu današnja omladina, kao što sam i naznačio u ovom klipu, tako da ono. Evo ti dislike jer samo hejtaš kako me nervirate, hajde vi uradite prank, hajde pička leva materina. Bukvalno sam sada uradio prank i pokazao. Nema se. Koji si ti napačeni retard? Ne znam koji. Kaže prankovo naslednicu, a fora zamoli druga da mu se upiše umjesto kao naslednici slika imena JT. Ovo sad nemam pojma da li su pisali za meni ili za Janka, zato što sam proverio da većina triggerovanja komentara misle da sam ja Janko ili misle da sam ja napravio Jankov prank ili ne znam ja šta. Svakako mi dalo da nisu pogledali
klip, ali ono... Pederu jedan, šta je tebi, pičko? On je od tebe 1000 puta bolji i zato nemoj da jedeš govna. Misliš da si bolji i poznati od njega, tačka ne. Seri. I nemoj ga više hejtati. Fake. Fake. Znači mi je ovaj Krogamer fake ti mama. Znači, rekao sam da je fake. I ovo još se... Ne znaš bolan, čiji komentar više da gledaš, ne znaš bolan kome da se krstiš više. Ovo je nevjerojatno. Ok, Jankov komentar je definitivno pobedio. Ovdje će ih branci, Mrsoljko, Ja se izvinjavam, ali ako neko može da mi ostavi dole u komentaru šta je ovdje Janko mislio, jer ja stvarno ne znam. Izvinite, ja se izvinjavam, ali ne znam. Ne kapiraju svi, i to sam tek sada provalio. Da sarkazam, očigledno ne kapiraju svi ljudi, tako da se ja na tom izvinjavam. Sljedeći put ću reći alert, sarkazam i stavit ću bukvalno spamovat ću dole tekst, daj sarkazam, kako biste svi shvatili, jer ja se stvarno izvinjavam onima koji ovo nisu shvatili. Jedino zašto žalim je što nisam stavio reklame na svoj klip. Tačnije, bile su reklame na klipu, ali što nisam ispamovao reklame zato što je video bio duži od 10 minuta. Ali pogledajte šta. Zato što ste toliko bili triggerovani, da je to bilo nevjerovatno na oči sarkazam i niste shvatili. Ne vi sada koji gledate, govorim samo za one koji zapravo nisu shvatili. Vi ste super, vi što gledate. Vi ste cool. Tako da ću sada, zato što je ovaj klip duži od 10 minuta, ispamovati to zlatno dugme play ad, odnosno dodaj reklamu, odnosno pusti reklamu i tako da što god. Pustit ću reklamu, neka ide život, vi samo klikćete na te reklamice i hajmo ovog puta zaraditi nešto novca. Hajmo pokušati da zaradimo šalim se, naravno, baš vam briga za novac ljudi. Nemojte uopšte ni da klikćete na reklame. Mislim, ne morate, ali bilo bi poželjno. Svakako ljudi, poenta je u tome da je ova 2016. godina, odnosno prošla godina, sad smo u 2017. bila puna triggerovanih ljudi i ljudi koji su uvredili na bilo šta. Tako da, ja vas molim, ti, baš ti. Ti tu gledaš, ti tu koji gledaš lepotane, lepotice, care, carice, slušaj me. Nemoj se triggerovati. Nemoj. Ne vredi. Ne znači ti ništa, pogotovo nemoj trošiti nerve na moje klipove. Možeš se triggerovati, na primjer, za moju kosu, zato što se ja triggeram za moju kosu koja nije uredna baš toliko, zato što ne znam lepo da namestim. Kosa trigger! Ali svakako, ispeci jaje na mom čelu zato što je veliko i nemoj se triggerovati. Opusti se. Take a deep breath, my friend, and let's go to the mall. To je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste shvatili poruku ovog klipa i da ste sada napokon razumeli. Ovaj klip se napravio kako bih malo proširio svoje mišljenje, odnosno rekao, ej ljudi, znači evo sada moram da naznačim tačno zato što izgleda neki nisu shvatili sarkazam. Tako da, jako sam tamo u onom prošlom klipu rekao to, ali nema veze svakako. Hvala vam puno ljudi, ovaj klip traje duže 10 minuta zato što volimo taj YouTube novac i mislim u sljedećem klipu tad ljudi ostanite carevi i carice da se ne bi triggerovali, rekao sam i carice i pozdrav ljudi, ćao.